putujem, kad se sve menja, strah me obuzima, nešto mi se čini. Ne verujem ni jednom više, svi ti aparati. Hoće li mi biti verni, hoće li mi zapaliti dom? Ujutro kad ustajem, sve je tu roba, usisivak sam brunga. Airfryer kaj ga upeče, toster mirno poskoči. Mikrotalas na zuji su, da su oni tu, svi upotpunjuju moj dan. Prolazim kroz kuću, punu električnog života. Svaki aparat ima svoje mesto, sve su to dnevni saputnici moji. Svaki od njih je pažljivo biran, ima svoj glas. Ali kad putujem, kad se sve menja, strah me obuzima, nešto mi se čini. Ne verujem ni jednom više, svi ti aparati. Hoće li mi biti verni, hoće li mi zapaliti dom? I tako gasim sve, svakog od njih vučem. Svima gajtane i sutikača, ne dam im snage. Ali frižider, njega ostavljam. Njemu verujem, ne bi on mene izdao. Dok sam tu nema greške, mašina škripi, pere, suši, šporet se zagreva. Televizor brblja u pozadini, oni svi rade bez pitanja, sve tu. Sve je to moj svet, svi ti aparati, bez njih bi kuća bila prazna. Uživam u tom miru, kad sve funkcioniše i kako su oni deo mog života. Ali kad putujem, kad se sve menja, strah me obuzima, nešto mi se čini. Ne verujem ni jednom više, svi ti aparati. Hoće li mi biti verni, hoće li mi zapaliti dom? I tako gasim sve, svakog od njih vučem. Svima gajtane i sutikača, ne darim snage. Ali frižider, njega ostavljam. Njemu verujem, ne bi on mene izdao. Na njih se oslanjam, ali im ne verujem. Kakvo je to postojanje tim spravama, što svakodnevno bruje u mome domu. Da li rade ili kur zavere kad me nema? Ali kad putujem, tad se sve menja, strah me obuzima, nešto mi se čini. Ne verujem ni jednom više, svi ti aparati. Hoće li mi biti verni, hoće li mi zapaliti dom? I tako gasim sve, svakog od njih vučem. Svima gajtane i sutikača, jedan mirni gluj, kao da mi šapuće. Njemu verujem, ne bi on mene